predstavite. Ja se zovem Nikola Stojisavljević, dolazim iz Zemuna. Došao sam ovde da vidim kakva je situacija, da pogledam kakav je ovo skup, da podržim ujedinjenje srpskog naroda. Drago mi je što baš dajem intervju za vašu televiziju, pošto sam očekivao, čitajući ove medije i tako to, da N1 nije poželjan na Vučićevim skupovima, kao što Informer nije poželjan na skupovima opozicije i tako, da ne trčim vreme. Mislim da je ta televizija i da su te društvene mreže učinile izuzetno lošu stvar za naš narod. Smatram da svi treba da se okupimo pod jednom zastavom, da nije vreme za nikakve promene, niko od nas nije zadovoljan, niko od nas nije prezadovoljan, niko nije nezadovoljan. Tako nam je, kako nam je. Smatram da treba svi da budemo pod istom zastavom, da podržimo Srbiju, da podržimo celokupni srpski narod i da vidimo gde su ti ljudi koji su dovučeni, koji su dovedeni. Neko kaže dovlače ljude za pare, neko viče u Kragujevac idu ljudi za novac. Ja to za sad nisam primetio, nikad nisam bio na protestima, na mitinzima, na podrškama. Ovde sam došao prvenstveno zbog toga što osjećam da je moment da se srpski narod udruži i da budemo svi zajedno pod jednom zastavom, da prevaziđemo trenja i podele bar još neko vreme. Globalna politika nam ne dozvoljava da se tako ponaša.